Jedne večeri Lola i Mila su se obrele u šumarku, a njihove lampice nisu bile jedino što svetle. Mora da je Aleksa. Ali to nije bio Aleksa. To je bio... Svitac! Deca! Izvini ako smo te prepale. Mislile smo da si jedan dečak, Aleksa. Nažalost ne. Ja sam samo Svitac Svetlozar. Jedan potpuno izgubljen slučaj. Izgubljen si? Ništa ne brini, mi ćemo ti pomoći da nađeš svoju kuću. Ali ujutru, a večera spavaš kod nas. Ne, ne, stvarno nema potrebe, ja sam u stvari... Laku noć, Svetlozare. Laku noć. Laku noć. Svetlozare, gasi svetlo. Čim je svanulo jutro, Lola i Mila su pohitale da održe datu reč. Deluje mi da ovdje ima nekih buba. Možda je tu i tvoja kuća. Ne, ne, znam da nije tu. Dobro se sećam da nije tu. Ništa ne košta da pogledamo. Ni nama nije drago što te vidimo, pa ipak ne žmurimo. Ponadali smo se da si otišao za zauvek. Ali eto tebe da nam opet uništavaš živote. Zašto vam smeta Svetlozar? Zašto nam smeta? Kao prvo, ne da nam da spavamo. Ne da nam da se krijemo. Nam ni ništa da sakrijemo. On nije buba kao sve druge bube. On je prosto svitac. Ti se uopšte nisi izgubio. Ti si ih napustio. Otišao sam da ne bih smetao. Želeo sam da nađem druge svice, ali našao sam vas dve. I dobro je da si nas našao. A vi, gospodine Rovac, nadam se da ćete se jednog dana uveriti da je Svetlozar dragocen baš zato što svetli. Do tad uživajte u vašem mraku. Ako tražiš porodicu, našao si je. Možda ne svetlimo, ali ti možeš da sijaš do mile volje. I tako se svitac Svetlozar uselio kod Lole i Mile. I neko vreme sve bilo baš kako treba. Ali Svetlozaru to ipak nije bilo dovoljno. Laku noć, Svetlozare! Laku noć, Svetlozare! Laku noć. Nedostajao mu je neko sličan njemu. I devojčice su znale da je vreme da ga puste. Nadamo se da ćeš pronaći svoju pravu porodicu. Hvala vam za sve. Bile ste divne prijateljice. Šta je, Svetlozare? Šta si video? Osvetli malo bolje. To je Rovac! Brzo, oslobodi ga! Da me ti nisi video, ko zna šta bi sa mnom bilo. A to je sve zbog tvog dragocenog svetla. Izvini za sve. Nije još vreme za zahvaljivanje. Lola, Mila, ne mogu sam da ga izvučem. Požurite. Ne vredi, ne mogu da vas dohvatim. Možda biste mogli da požurite, izgleda da imamo društvo.
trudite se više, predajem se. Ti si uradio sve što si mogao, hvala ti. Ne, gospodine Rovac, ne predajte se, naći ćemo pomoć. Lola, pogledaj, šuma svetli. Pa tu su svici. Svitac 1 zove Roj 2, primili smo svetlosnu poruku. Nekom od naših je potrebna pomoć. Prijem. Jeste li sigurni da neko nije samo pustio Rovca? Siguran, letimo ka lokaciji Žbun 42. Prijem. Primili smo vaš poziv. Hvala vam, samo ja nikoga nisam zvao. Ali si svetleo, pa da. A svici komuniciraju svetlom. U svakom slučaju, razumeli smo se. Onda, ideš sa nama? Ne, svi idete sa mnom. Tako se svitac Svetlozar sa svojom porodicom vratio kući među obične bube. A Lola i Mila su stekle još jedno svetlo prijateljstvo.